Mogu da vam kažem da je štrajk dobro organizovan, da sve protiče u skladu sa zakonskom regulativom, odnosno u skladu sa uredbom o minimumu procesa rada. Takođe mogu da vam kažem da imamo podršku i razumevanje čak i kolega koji nisu članovi sindikata. To je još jedan od paradoksa našeg društva, da i oni koji nisu članovi sindikata ostvaruju praktično sve one bonitete koje sindikati u pregovoru sa aktuelnom vlašću izdejstvuju. Ja lično kao sindikalni aktivista želim da podsjetim aktuelnu vlast da je svakako bitno da se pored interesa države, državnih interesa, štite interesi pojedinaca. Ovde pre svega mislim na aktuelno planiranje umanjenja ličnih dohodaka, koje svakako ni u jednom društvu nije niti popularna, niti adekvatna mera. A zašto? Pa zato što su praktično, zato što smo svi mi u nekom prethodnom periodu planirali svoje rashode. Šta to znači? Mnogi od nas su ušli u velika zaduženja, neki su podigli stambene kredite, neki od zaposlenih su podigli kredite vezano za školovanje dece koje su na budžetu. Vi imate danas situaciju da bančine kamate i inflacija enormno povećavaju rate, a na drugoj strani imate situaciju da neustavno umanjenje ličnih dohodaka nameće zaposlenima u zdravstvu egzistencijalne probleme. Tako da vi od tih ljudi koji bi trebalo da brinu o zdravlju građanstva pravite nesrećne i potencijalno bolesne ljude. Ovo je jedan od aktuelnih ciljeva današnjeg štrajka, znači zaustaviti ovu meru.